Dobar dan, dragi naši prijatelji, vraćamo se dribleru, jer smo imali Splita, naravno klipove, ali nisu bili ovaj klasičan Makijev i Denisov dribler. Dobrodošli na jedan uzbudljiv, haotičan, alternativan po običaju dribler, pun dešavanja i nemojte nam u startu zameriti ako ćemo ići s teme na temu, jer toliko je dešavanja, toliko je svega da ovaj naš život 111 km na sat je privlačan, ali ima i neke svoje mane da čovjek nekad zaboravi neke stvari. Purgeru, šta ima? Dobar dan, Maki, dobar dan, Splite, pardon, Beograde, kako ste? Pardon, Splite, hoće da kažeš šta si rekao Olgi, da je u 72 i po godine već se desilo. Da je... Neću, zadržat ću to off the record. Pa da, dobro, ali... Dakle, reću vam, rekao je Denis, teta Olga, jeste pomislili o 72 i po godine da ćete roditi sina Dalmatinca. Vraćamo se posle na Kajduk. No, Denise, spomenut ćemo i druge stvari, ali pa sad ono, znači šta se sve dešava, imamo još po nekoliko već tenzija i neki čudni dešavanja. Malo danas oko Repke Bosne već neke informacije govore da nešto je poljuljalo, nešto o tom potom. Imamo onda nešto iz Hrvatske, a imamo, Boga mi, iz Srbije neka dešavanja. Tako da ovo luda kuća. Na sve to danas vidim da je bio žreb za polufinale Kupa Bosne i Hercegovine. Tuzla City igra sa Zrinskim, Vele sa Željom. Zato sam rekao, ono i trenerski promjena je bilo mnogo, ali o tom potom. Hoćemo li mi, Denise, da ovo ja najavim nešto, pa idemo mi prvo na Repku pa da objasnimo kakva je situacija. Dakle, ja sam jučer u svim mojim putešestvijama sa mojom sestrom Jelenom, a prešli smo preko 2500 km za 6 dana uzduž i popreko, više ne znam ni gde smo bili, sa centralnim našim gostovanjem u Splitu. Juče smo uspeli da nekako stignemo i do Banja Luke. Vi znate da Mozart sarađuje sa Makijem i evo, ja ću malo, a pogledaj što je boja, jel, pogođeno? Ovo je jedna nova dukserica Mozarta. Da, bosanske boje, da. Da, a to je dobio Maki, međutim, ovo je Nebojša vrlo brutalno već prizvojio za sebe. E sad, naravno, na brojnim putovanjima, upoznavanjima i da se stiču novi prijatelji, idući kroz Čapljinu, zahvaljujući moj sestro Jeleni, upoznao sam i ljude iz Bakalar Komerca, koje ovom prilikom puno pozdravljam, tako da mogu da objavim da će Maki da ima saradnju sa Bakalar Komercom, jako fini, uljudni ljudi u Čapljine. Jedino, moram ti reći, Denise, Branko navija za Dinamo, ali dobro. Kasnije ću spomenuti te neke anegdote, tako da pozdravljam sve iz Bakalar Komerca, a između ostalog oni su poslali i neke svoje brendove koji koriste moji prijatelji iz Bosne i Hercegovine šire. Evo, viš da se pohvalim, Vita Sir, to je Olga, to je za Olgu, Vita Sir. Znači, to ti je jedan veliki onako brend domaćinski. Evo i Neša malo da se popravi sa Krajnerom, Krajnska sa sirom. Ćemo biti dosta, ćemo biti dosta za to. Pita Denisa, će ti biti dosta. Olga je ovako, znaš, tako da eto, veliki pozdrav i drago mi je to što ću i sa Bakalar Komercom u budućnosti Čapljina sarađivati i velika naravno hvala i na gostoprinstvu i na svemu i naravno sa Mozartom se nastavlja saradnja i ove nagradne igre koje ja najavljujem, a kasnije ću ja još objaviti eto sa kim je počela saradnja Makijevog kanala naravno i tako imene količnosti i tako dalje. E sad, Denisova ideja je zaista bila sjajna da uprkos tome što je svima otišla koncentracija na kvalifikacije, da ipak moj sveži boravak u Splitu malo iskomentarišemo još ta neka aktuelna dešavanja. Međutim, naravno, ja mogu odmah ovom prilikom da nam najavim da smo Denis i ja napravili plan. Dakle, ako sve bude u redu, sutra negde oko 22 sata očekujte klip Maki Edo i jedan specijalan gost. Ja ću još sačekati, nikad ne znam šta može da se desi.
jedan dragi kolega iz medija i tu analiziramo utakmicu Bosna i Hercegovina i Island. Onda Denis Maki i još jedan gost u nedelju će, što kažu, o jednom trošku da analiziraju Hrvatsku protiv Elsa, Srbiju protiv Litvanije, da bi u ponedeljak, to mogu definitivno da najavim, Kemo Alispakić sa mnom i Edom analizirao meč Bosna i Hercegovina Slovačka i naravno svrnut ćemo se na ovaj paket dve utakmice Bosne i Hercegovine i mi onda nastavljamo dalje. Ako se bude u redu, kolega Nermin Bise iz Mostara i jedan fudbaler Veleža, znači ponavljam, Velež igra sa Željom u polufinalu Kupa Bosne i Hercegovine, također jedan dribler sa njima i onda tako dalje nastavljamo, Denis i Maki sa gostima, sa Edom o Premier Ligi BiH i tako dalje, tako da neće ništa faliti, normalno Luku iz Hajdučke štorije ćemo uskoro ovaj opet spomenuti, ja bih volao i Tomu iz Osijeka, definitivno nakon ovih dešavanja ćemo zvati da vidimo šta će biti, jednostavno ovaj svi klubovi. Znači, izvinite ovo malo dužem uvodu, ali zaista ovaj redno je normalno da se zahvalim i Mozartu i Bakalar Komercu, a posle naravno i svim ljudima sa ovog puta, što iz Bosne i Hercegovine, ovaj, što iz Hrvatske, koji su doprinijeli da zaista, što je rekla jedna Jelenina prijateljica, imam ono Jim Kerouac on the road. Ovo je zaista bilo jedno fantastično iskustvo. Ja sam sinoć Nebojši Olgi već do neki 1:15 pričao neke detalje. Tako da znači niko neće biti zapostavljen, Repka je tu glavna. Večeras gledamo naravno mi svi utakmicu u Bosna i Hercegovina, Island. Znači u Beogradu se dosta ljudi usuđuju igrati na Bosnu i Hercegovinu. To su neke ovako makalske informacije. Međutim, Denise, ne znam da li si pročito, danas imamo jednu malu tenziju oko svega toga. Oko Stevanovića, mislim. Jeste, jeste. Da, on neće biti u zapisniku Seada, koji nažalost ne može. Došao je, pojavio se, ali Golašinac neće moći nastupiti. Da, nema ni Bešića, ali, da se podsjetim. Da. Mene je iznenadila ova odluka, Stevanovića znaš da i pratimo i u Švicarskoj, igra stvarno odlično i odlične brojke i već niz godina igra dobro, tako da eto, Faruk je malo to riskirao, reakcije su burne. Pa reakcije su preburne, vidi, ja sam juče ostavio post, ja sam inače juče da kažem većini reprezentativaca Bosne i Hercegovine poslao poruku tamo iz hotela Hollywood na Iliđi prego što smo krenuli za Banja Luku, Jelena, ja da im poželim puno sreće i to naravno zahvalit se. I onda sam ostavio jedan post da sam veliki optimista, međutim na moje divno čudo podosta ljudi na onom mom fan page-u na Facebooku, onom jedinom originalnom, da znate, Marija Mijajlović, i na Instagramu je malo izrazilo neslaganje sa mnom, što apsolutno je legitimna stvar, da ja malo preterujem s optimizmom. To, međutim, ja sam većini odgovorio da Bosna i Hercegovina nije u grupi, da nisam lud, da pretim Holandiji, Švajcarskoj, protiv koje ne bi ni Austriji pretio, toliko sam realan i pragmatičan, mogli bi, ali daleko od toga da bi bili favoriti. Međutim, mislim da Island i Slovačka, bez obzira što Škrinjar neće igrati za Slovačku, ali da ne idemo toliko daleko, ipak nisu repke koje Bosna i Hercegovina ne može pobediti. Ono što se meni ne dopada, to su ove tenzije, još neke negativnosti koje sam primetio, jer ti znaš da mene zanima samo teren. Ja ću i ovom prilikom reći, ako je tako Faruk odlučio i kao bilo ko, nemam pojma, Leko, Čačić, Piksi Stojković ili bilo ko drugi, ja nemam ovlačenja da se u to meša, međutim, Raja je po komentarima ljuta, s obzirom da Mešanović igra u Mađarskoj ligi, nekako je on neki kamen spoticanja, međutim, opet kažem, to kažu ljudi u komentarima, mene zanima teren, mene zanima igra, mene zanima pobjeda večera, znamo da je Maki tu Mourinho, ali se samo plašim da ako večeras ne bude bio dobar rezultat, da ta akumulirana neka energija može danas, uprkos podršci svih nas koji navijamo prvenstveno za Bosnu i Hercegovinu, može odvede u suprotnom smeru. Da li bi te zadovoljilo kao navijače 4 boda iz ove utakmice? Svakako, bravo. Mislim, ono i ključno je da opet da se ne krene s velikim minusom ove kvalifikacije, kao one prošle, i ono, Portugal je tu, ajmo reći, nemamo se šta puno nadati protiv Portugala. Pravo da ti kaj mi ne razmišljamo. Da, Portugal će biti prvi, mislim, to je top 5 repka svijeta. Ali Bosna, ako bi krenula s 4 boda, ili daj Bože, evo sa 6, to bi bilo fantastično i napokon da malo... Pa jes, ali moram ti reći da onaj spisak Slovačke, kad sam ga malo analizirao,
Da nije naivan uopšte. Čak mislim da Slovaci napred slabiji nego u vezi odbrane. Meni je slovački spisak jači na papiru nego Islandov. Island mi je ove sezone najslabiji u odnosu na zadnjih par sezona. A jeste, ali oni imaju taj kolektiv, znaš, oni imaju taj sindrom jasno, kolektiva jasno. I to, ali slovački spisak je odličan, ali ja ostajem pri tom da Slovaci repka koja može dobije Hrvatsku, kao što je dobila, a onda da posle tri, ili Holandiju, onda posle tri dana izgubi od Luksemburga. Maki, jel bi dobro došao Izet Hajrović sada protiv Slovačke, a? Ajde vidjet ćemo, znači, analiza je sutra uveče, ja sam optimista, tako da, kad smo kod Bosne i Hercegovine, kažete, eto, ta neka dešavanja, sad ćemo to malo preskačemo, ja moram ovdje kad smo kod trenera, znači da kažem da prego što krenemo na ova dešavanja u Splitu i to gdje ćemo spomenuti neke stvari, vjerujte mi, znači, ja sam u nedjelju čestito Feđi Dudiću, transfer u Novi Pazar, mi se redovno čujemo, reko sretno sve. Ja juče u ponoć kad sam se vratio, nisam juče gledao na internet, naletim na vest da nakon ovog sukoba sa golmanom Kljajićem, Rasim Ljajić se naljutio predsjednik kluba i Feđa neće zbog svih dešavanja preuzeti Novi Pazar. To samo tamo je haos, tamo je haos. Ali sad pazi, po starom prokušanom balkanskom običaju ekipa je šesta na tabeli i u četvrtfinalu kupa. Znači opet ti kaže, mene zanima samo teren, ali to stvarno. Ja sam jedva čekao da se Feđa Dudić vrati trenerskom poslu, bila se spominjala Sloboda, bio sam obradovan što je to Novi Pazar gdje moj prijatelj Radovac i znamo svi koliko Maki i porodice Mijajlović imaju prijatelja u Novom Pazaru, međutim to je zaista ono, to je trenerska vijest koja me razočarala, ali zato naš Ibrak je u Austriji s Kapfenbergom nastavio nemoguću operaciju opstanka. Da, na tri boda su. I na tri boda uspeće Abdullah the Great, samo da znaš da je u austrijskim medijima bio članak Ibraković svemogući. Pogledajte, nađite tako. I kad smo kod ti trenera, Nebojša me bombardovo dok sam ja bio u Splitu. Mene glava zabolela, jer sam se ja bio koncentrisao normalno i Nebojša tunak. Međutim, onda Nebojša. Ode sam Paoli. Hodson je preuzeo Crystal Palace, Elche, Švarc je otišao iz Herte, Gleckner je napustio Hanzu, Švarc je preuzeo Hanzu iz Roštoka, Labadija, Olga me dočekala, kaže Marijane, lide Labadija, ali tako otišao Miroslav Kloze. Znači ljudi, rekao sam, ovo je malo klip, mi sve pratimo, evo krenuli smo nekim redom, ali ima neki digresija, ali pokušavamo stvarno sve da pratimo. Zaboravili smo kad smo pričali o reprezentaciji, Adis Jasić je odlučio igrati definitivno za Bosnu. Pa da, ali si vidio šta se oko Hamulića desilo, Hamulić je rekao da smo ga mi dva put ispalili i da smo treći put prekršili obećanje. Ova odlična prilika da najavim, pošto smo mi u kontinuitetu, sećate se svi našeg sjajnog Belmina Habibovića, koji je zadužen za BiH igrače u dijaspori. Ako sve bude u redu, u sredu je klip sa Belminom, da mi vidimo ko je to došao u Bosnu, poput Akirovića i Jašića, šta se dogodilo sa Hamulićem, a šta se dešava s Huseinbašićem. Znači da vidim presek situacije, jer to je novinarski pravilno. Ako to pratiš, moraš da nastaviš da pratiš, a ne da, mislim, normalno... I Bracin Cin je došao prvi put u roster sa U21, Nik Salihamidžić. Jeste. Koji smo već ispominjali mi ovdje ranije, koji ne posobio u Kosenci u seriji B iz Bajerna, još nijednom nije nastupio, nažalost, ove sezone, ali Nik bi sigurno mogao biti od velike pomoći Bosna. A naravno, znači sa Belminom ćemo to popričati, ja kažem analiza utakmica Srbije i pogotovo Hrvatske, gdje naravno Denis iz Zagreba protiv Elsa, meč se igra u Splitu, to ćemo u nedjelju sa jednim gostom. E, Makija, dok si ti bio u Splitu, ja sam bio u Švedskoj u familijarnom posjetu i dolazi mi poruka našeg prijatelja Dželela i osjećao sam se malo počešćeno stvarno, evo zamolio me da gostujem i gostovao sam u njegovom ovom podcastu, emisija Libero na BH Sportu. Pa svi zapratite BH Sport i Libero, jer dečko se stvarno trudi, svi se oni veliki trudi, baš izgleda profesionalno, znaš, ne izgleda ovako,
puno njegov kanal izgledao, tu mi je morao puno učiti, tražit ću ga par savjeta vizualno i ovako. Pa dobro, ali evo, nismo bio malo. Bio je super razgovor, jedva smo to uspjeli nekako. Pozdravljamo Dželila puno, zapratite Dželila, on je naravno naš prijatelj od početka, ali ja volim ovu hajdučku alternativu. Ovaj. Da, ima Dželila, vremena za to, Denise. Pa evo, i sve više ljudi će nas i podržavati ovako, tako da nećemo da žurimo. Ono što ja kažem za Face televiziju, ono kad smo prenosili utakmice, uvek neka šarena kutija iznenađenja. Tako da ne a sa Dželilom i s tobom sam sad u super okršaju, jer Ždrijeb nas je pomazio, mogli bi se u finalu spojiti. Moj obiteljski željo protiv vašeg ovoga, trenutačno Zrinskoga, ali dobro. Jedan od stručnjaka nam je rekao... On je za Sarajevo kao i ti. Pa ja vidi sam ovaj... kritizirao sezonu, rekao imate Zrinski sad, šta ćete? A pa vidi, Zrinski teško od nekog može izgubiti u dve utakmice, tako da uz dužno poštovanje iskusnih igrača Tuzle, jasno. Ne, ne, ali da... ako će Željo igrati finale, vi ćete morati navijati za Zrinski, ja ne znam za koga ćete vas dvojiti. O, ja ću to dosta, ja od ova četiri tima navijam za Velež, ja mislim to... Ne, ne, znam. Glupo govoriti, ja se ne foliram, naravno. Jedino što počinjem da izlazim iz ormara kad je u pitanju ovaj HNL. Kako je bilo, Maki, ovoga? Hoćemo malo na tvoje avanture i putovanje. Najuzbudljivije je bilo u Splitu. Ma jeste, to je stvarno bilo. Ovaj, ja mislim i ona dva klipa. Zaista nisam ni stigao ovaj, više. Ja sam inače u petak uveče kad smo mi stigli u Split tamo kod tete Antonije, Jelena i ja, a pre toga kaže njoj Branko u Čapljini, kaže neće ti Marijana vidjeti više od sat vremena u Splitu. Kaže Jelena što, vidjet ćeš ti sad kad smo se vraćali kroz Čapljinu. Kaže koliko si ga vidjela, pa kaže negdje između sat i pol. Ovaj, znači bio je u pravu. Ja. Pa ja sam odmah potrčao sa našim Jaranom, Tončijem, Vunčićem, dole na rivu i pitam ja Tonči, ali mogu sutra se slikam s Lukšom? Odmah mi je ušli u priču, ne mogu da otkrivam sve o Hajduku. Ovaj, ma kaže, ne ide ti o rivom. Ovaj. A od Livaje, rekao, ko će sad ganjati Livaju u nedelju, ono kad smo Boki on, Boki Miro, Marta tamo bili, ovaj... Boki Miro, Martina, ja kad smo bili na rivi, sad onaj tko će još ganjati Livaju, nebitno. Inače sam dobio od Frane iz Justin Johnsona benda, dobio sam onaj privezak Livaje, a sam onda zvao u Split, jer sam ja to morao Mehi da dam. Meho je čovjek čiji ste vidjeli člansku karticu, iskaznicu. Hajduka iz 89. Ja sam rekao, Frani, nije lepo kad dobiješ nešto na poklon, ali Meho koji je uz Nebojšu, ja mislim, najveći hajdukovac van Dalmacije, Splita. Spomenuo bi kolega Anel Đanković, BKT, isto mnogo voli Hajduk, da njega pozdravim ovom prilikom, ali eto, to su neki ljudi koji nisu tako vezani za Dalmaciju nekim mestom rođenja, ali su baš veliki hajdukovci. Kaže, nek si dao Meki, ona zna za ključeve Livaja, a Marka ćemo lako naći, to i već i nije neki ovaj... A vidim ja da si ti sreo i neke zanimljivije ljude od Marka, daj mi molim te ispričaj kronologiju. A dobro, aj sad nemamo ono, vidi, ono što mi se prvenstveno, pazi, Jelena je pečena Splićanka. Jelena 8 godina je zaručnik, nažalost pokojni. Ovaj, Splita, Jelena dole samo okrene akcenat, ona dole je pričala, ono, apsolutno dalmatinski, ja sam najviše pokupio balun. Evo sad dole u Beogradu, ja očeo pitam, ovaj, naš dole Jara, ne, bio si u Splitu, šta si radio, rekao, ma išao gledat baluna i Hajduk, i onda ono, zna, super, ovaj, to mi je balun ušlo, ono, najviše, ali Jelena ono pečena, ovaj, sa tim akcentom. Tako da sam ja sa Tončijem već od petka uveče, ovaj, ušao u tu priču, i onda zaista, ovom prilikom da kažemo, u subotu ide dalje priča, upoznajem Luku, koji je ono što kažu, Božijim davanjem se potrefilo da je bio u Splitu. Ja bih zaista ovom prilikom rekao za Luku Hajdučku Štoriju, našeg velikog prijatelja, da je u pitanju zaista jedan mladić neopisivo vaspitan, neopisivo pametan, neopisivo voli Hajduk i zaista jedan mladić, za primjer, ono što bi rekli, svaka bi ga majka poželjela za zeta. Mi smo kasnije na istoku gledali utakmicu, on i ja, Antonio, Tonči je malo bio udaljen, on je ono pretplatnik ovaj, na nekom drugom mestu, pa onda ono bilo zezanje, rekao da će biti 3-0, onda već uđe ona panika.
do 72. minute, onako bio vrlo... A loša tekma je bila. A je, loša. Ja sam bio osijom prema Slavenu, mene Nebojša stalno upozorao i da kaže, obično treba ići u kontru Marijana, kad njega uvati ono, neka pretnja, ko što sam rekao, Nebojša pri Stuttgart Wolfsburg, ma da, znaš kao... A čekaj, Dobit Maki, kako nije. Si se osjećao kad je cijeli stadion pjevao Marijane, Marijane? A, prelepo. Marijane, ma ne, stvarno, nije što je pesma Marijana, ali stvarno mi... Alo, zemljače, 15.000 ljudi protiv Slavena. O čemu pričamo? O čemu pričamo? Ja sam izašao iz ormara, nisam još, jel sam izašao? Ja sam ti to čestitao već davno prije. Ne, ti si dole bio u prirodnom okruženju, mislim da je to... Ali moram ti reći da tempera... Au, Maki, ali moram te vadit ovdje. Zašto? Trofa, tuna, ljuti su bili. Evo, vidi sad. Pa šta sam ja uradio? Pa sam ja nešto rekao Dinamo loše. Ne, ali oni bili ljuti, izdao nas brat, rekao nemojte tako ljudi. Pa on je od uvijek bio, mi smo s Hajdukovcima od uvijek bili braća prije, znaš. Tako da sam nekako to vadio. Izgladio sam, ali nije bilo lako. Pa čekajte, pa mislim... Da se izgubilo od Rijeke, ne bi vas Bog pomirio. Ovako kad je plus 9 uspio sam neka. Kako si mi ga šuknuo što kažu Bosanci. Jao. A inače ja pitao Luku, mi ono gledao, bilo neka pauza, rekao Luka šta radi, nešto Stuttgart, kaže meni Luka izgubili od Wolfsburga. Znači, znaš kako je Luka fino to pažljivo pratio, posle smo imali live, on je Antonio, koji inače rodom iz Viteza dole studira u Splitu, isto ga pozdravljam, veliki Hajdukovac, i to je zaista bilo, ali Istok je neverovatno, znaš koliko je bilo prozivanja, najbolje bilo imamo na YouTube-u, kaže ja sam ona iza tebe koji viko da je dotični gospodin Panj. A znamo koji, ja opet kulturno neću, kada ima svi znaju koliko ovog napada raja da je Panj. Ali vidi ovu fascinaciju, Jelena je rekla, kaže on je dole Marijan potpuno poludeo, izgleda, kaže u prirodnom okruženju. A dobro, Istok je nekako radnička klasa, najviše na tribinama, jel da? Pa mislim, zna. Da je neki srednji, on nije šminka, nije... A znam se ko mi prilazi pred utakmicu, neko me po ramenu, li, na čovjek iz Cazina došao da gleda Hajdu. Ajde, molim te. E, dolazi na svaku utakmicu čovjek iz Bosanske krajine, dolazi da gleda ovaj balun i Hajduka, Ma ne, pazi, to su one simpatične prozirke. Šta je fascinacija? Teta Antonija koji ima 82 godine, kaže za leku, ma ovaj nov trener, kaže, nešto retko pobeđuje. Znači, svi prate. Pa eno, vidoći onaj klip sa Bokijem, ona deca u obdane, u vrtiću zalivaju. Mislim, meni je to fascinantno. Meni je to apsolutno prefascinantno, zaista. A kad su te priče o fudbalu, sad ću malo otići tu miksamo, malo Sarajevo to, pa se vrati na Bokija. Kad u utorak, mi smo trebali tamo da idemo Jelena i ja negde popodne, da se vidimo s našim prijateljem Ibrahimom, i onda Jelena je nešto tu radila, ja sednem sa našim super stručnjakom, gospodinom Alispakićem koji će nama gostovati, koji sa mnom radi utakmice, njegov prijatelj Semir, počne fudbalska priča. I u tom dođe moj dragi prijatelj Kenan Perviz, inače navijač Sarajeva, također super momak. I tu sad krene reprezentacija, Sarajevo, Hajduk, taktike, Labadija. Joj, majko moja. I Jelena negdje oko 12:15 se spusti kao, kaže, vidimo se u pola tri, misleći da ću ja do pola... Kad se Jelena vraća u pola tri, na četvorice na isto mesto. I dalje ono isto pričamo. Kaže Jelena, strašno, nakon Splita sada i ovo. A ja i Boki, mi smo potukli sve rekorde i Frane. Znači, Boki i ja smo sigurno u dva cuga pričali o Hajduku 5 sati. A reci mi ovoga, daj jedno pitanje mi najzanimljivije, o koje me najviše interesira. Kako je bilo u Splitu treće poluvrijeme? Pa kako da ti objasnim, mi smo alternativci, rockeri, mi volimo. Pa čekaj, Miro je pevač, brate. Miro je pevač, ali slušaj ovo. Kaže Boki da je dres Hajduka teži 20 kila od svakog. Pa da svuda su teški navijači, nisu laki ni navijači Sarajeva, Dinama, Veleža. Nebitno, bilo kog kluba na svetu, ali da je Hajdukov dres teži 20 kila, mi smo inače spomenuli u subotu na nedelju, noć i u nedelju jedno 950 igrača Hajduka. To je bilo ono vađenje. I koji je najveći, imate li sukus neki, koji je najveći? Pa pravo ti kažem, to smo nekako i ostavili, mnogo je kandidata. A koji bi bio najveći Bosanski? I znaš da je Luka i Štorije video Zlatka Vujovića?
A, rekao jutro da trči Da, da je da, da. bolje. I kaže da je dalje ono zategnut, razumeš i to. I kad sam kod Luke još, koji je ono što sam rekao, jedna frapantno fina slavonska duša. Ti znaš da mi imamo mnogo prijatelja u Slavoniji, naš Deni, trebam da obiđem i njega. I Luku, pa Nikola, pa Mislav, naš iz Belog Manastira, sve su to gore Slavonci. Tomo, oni isto imaju pa neki, ono što kažu, mentalitet, ono, malo jedno je Dalmacija, jedno je Zagreb, jedno je Slavonija. Sve je to interesantno, zaista, ono, Lukino znanje o Hajduku i njegova želja, pred njim su zaista veliki dani. Jel klub prepoznao već njegov rad i njegov kanal ili nije A, još? pazi, već se tu slikali sa Lukom, pozdravljali. Ja sam imao veliku čast, pogotovo imam dva momenta tu da ti kažem, prego što ću ovo kažem nešto, završila se utakmica, ja se pozdravio s Lukom koji je morao tu noć zbog prevoza da ide nazad za Slavoniju, sa Tončijem se pozdravio, s njim sam već sedeo u petak s Antonio i čeka Miru tamo, to znaju Splićani kod onih trafika, tu blizu stadiona, ono malo sporiji saobraćaj, naš 15.000 ljudi. Ja čekam Miro kad čujem Diamantu Vedatore, ma ja se okrene kad ono destaju kovac. Nije. A u nedelju kad su bili na rivi, evo pitaj Bokija Miru, par ljudi ono prišlo, Maki svaka čast na svemu što radiš i to je, zaista sam se očestvovao počastvovanim, razumeš, prvenstveno je tu normalno Luka kao Hajduko kanal zadužen, ali su Hajdukovci primetili, naravno i moju dobru nameru da sve to volim, da... Boga mi tebe hvale za realnost, da ti kažem, jesi purger i to, ali zaista bez zezanja, nije što si ti, nije da te vole ko mene, ne mogu te lagati, ali zaista ono, pogotovo za neka tvoja realna razmišljanja, također si dobio veliki broj pluseva. Ja ne prelazim u nikakve ormare, nemoj me navlačiti. Ja ostajem tu gdje jesam, Ne, nemoj. ne, prebacujem ja tebe, Denis, u ormar, Ne, Bože šalim se, šalim. dragi, Inače, Olga jedva čekala se vratim da nastavi seriju Jama, jer ja to znam da je potresim Tursku, ja mislim da ona zbog toga jedva čekala da se vratim. No, A ti, Olga, morate pogledati sada Velom isto. Samo ti zezaj, samo ti Ne, zezaj. Ne ovo boš u ozbiljno. nezezaj zato što on rekao od uvek da navija za Kajduk, jel? E, Nebojša, sad bi bio hit da Nebojša krene navijat za Dinamo. Da ga mi uspije, ali zato Nebojša mora doći u Zagreb i onda da mi njega probamo. E, to Slušaj, bi ti bio dobro stvarno znaš hit da Maki Dinamo. ima adres Dinama na kom piše Maki, da će Maki sedeti sa Brunom Petkovićem, da ste vi moji prijatelji, sve to znamo, ali ovakva fascinacija klubom i tolika ljubav, ja to ne mogu prenemagati, što A tako reci mi govorim. kako Baka i dalje stoji među navijačima Hajduka, ali on najveći bosansko-hercegovački Odlično. igrač. A znaš ko je, ima jedan novinar, neću ime, koji nije baš malo omiljen, to neću, i Boga mi je Štimac. Ja mislim da sam ja video Štimce, da Mrsa sam ga, se da. slikao sa Štimcem, da sva ova moja braća, Tonči, Dole, Miro, Boki, Antonio, da bi me, ja mislim, šutnuli u more. A mislim da oni Štimac je ono al pari mamiću, tu su negdje pomrži Boga i me tako da. znaš. A onda sam ti rekao za ovu težinu dresa, onda sam rekao, znaš, rekao sam ja Bokiju, nemaš to toliko dugo se čeka titula, nešto je, znaš, nešto to Da, moraš, to dobro si mu rekao, svoje. dobro si ga napao da je kontradiktoran, malo sam gledao. A dobro, pa se naljutio na mene i Miru, ali odljutio se posle. Nego, ima ova sad tajna, i sad ćemo tu spomenuti, video si, kad smo rekli da ovde smo imali u Bosni malo nereda oko Stevanovića, u Srbiji nered oko Feđe Dudića, u Hrvatskoj ovaj nered, sad između Džo Šimunića i Hajdukovaca, s obzirom na malu, jel, zastupljenost ovih klinaca, Hajduka, što nam je Boki rekao da je jako simptomatično kod ovih juniora Hajduka, da sve to momci, normalno vršnjaci, da su svi iz kvarta, vidio si da jedo peci na poferu, i to je isto ono Ali to mi to. je, ali ja nisam, evo ja ne znam da sam ja krivo to interpretirao, ali ja nisam vidio zlonamjernost Fere u toj izjavi. A dobro vidi, Nego, jedo jer sam peci, jedo jednostavno vidio, peci. ne, ali Fero je, pazio, Edo Peciga je napao kao da on uvrijedio Hajdukova juniore. On je samo rekao da se smire, da zadrže hladnoću, da bi nisu još ništa osvojili, znači tek trebaju osvojiti. I u biti da to bude neka podrška, da je neispravno, da ih malo vrati, jer jednostavno dečki se nisu nikad susreli sa ovakvim medijskim A vidi, vidi, Denis, ja ću to, lupom i ovakvim uspjehom. ja sam to rekao i ono i Luki, Tonči, Antoni, ono kad smo sedeli Miri, prvo popodne kad smo sedeli na rivi, mislim da su ljudi već povatali gde sam kad to sedeo. Sam tad bio na jednoj strani rive, a u nedelju smo bili na ovoj, kako da nazovem, rokerskoj strani rive.
Onda smo tu normalno diskutovali od Kulina Bana. Razumeš što kažu ljudi, ja sam tad rekao za juniore. Pazi, uvek, to se dešavalo. Ti znaš da iz čileanske generacije jesu uspeli Boban i kompanija, ali dosta igrača se zagubilo iz tog Čilea. Kada pogleda spisak, onda Srbija kad je bila juniorski prvak sveta, da, uspeo je Milinković Savić, a neki igrači završili po naš. Da, tako a Dinamo, da Dinamo, Dinamo ti igrao četvrtfinale Lige prvaka, uspeli su Gvardioli šutalo. Ko je bio tu? Je li bio tu neko da ga se sećaš? Gvardioli šutao su. Ali je li bio neko izgubljeni sin neki? Da nije ga... sad. Nema više ni jedan da je da vrhac. Pa čovječe, ne znam jesi vidio juče, se sećaš Filipa Jankovića, on igra u Laktašima. Da, vidio. Ne može, si sećaš Filipa Jankovića, dugoko što je trebao da bude zvezdina zvezda. On je baš ono gleda poprilično upitno i bledo. Nešto, kad je bila priča, oče u Parmu i Zvezde, ne može da zabaci. Inače mi je Senija Dibričić lepo napisao kad sam mu rekao u Split, rekao Senija da ako mi nešto zapne, ja ću se pozvati na tebe. Orilo, gorilo, Ibro, mi te volimo. Ali sam poludeo. Tako su pevali navijači Hajduka. No, ja kažem, ljudi, bit će uspeh da dva, tri klinca, na primjer, Capan, Brajković, šta će, neko možda neće ni ostati u futbalu. Meni ovaj Kevin najviše sviđa. Okej, nešto nažda je skopi sin tu. Biće zanimljivo vidjeti da li će pridružiti Vuškovića i ovaj, da li će probati ili neće. O, Boga mi je Luka odigrao, ovaj Luka vrlo to igra zrelo. No, i konačno da tu priču o juniorima, ali je poenta da su oni iz Splita, da su fajteri, da imaju to u sebi, da ne bendaju živu silu, da su ono, mangupi, što je dobro i treba da... Pa Bruno je mangup, zašto ja u Dinamo najviše volim Bruno? Zato što je Bruno jedna vrsta mangupa, koji zna igrati baluna. Razumeš? I onda onda se to meni sviđa i onda to ti klinci imaju. Međutim, ne možeš ti sa sve njih da ubaciš da igraju za Hajduk, mislim, toga smo svi svesni. Da, niti bi to bilo dobro, ali ljudi moraju... Pa slušaj, na kraju kreba ti si lepo rekao, nek dvojica dosegnu ovo šutala Gvardiola da napravi transfere i da igraju za reprezentaciju. Dvojica... Jel znaš da to je veliki nesrazmjer? Naprimjer, i Dinamovi Hajduku i Juni imaju isto bodova, bore se za titulu. Mislim da i kadeti i pioniri da će Hajduk uzeti. Ali i da ti svih tih 11 juniora staviš, oni vjerovatno ne bi ostali u drugoj ligi. Toliko je malo razlika i toliko oni još nisu zreli. Svi, znaš, jednog po dvojicu ubacivati, to je neka realnost, trojica, četvorica možda na posudbi, a ovi svi će se raspršiti ili po nižim ligama, ili ta naša Liga 10, koliko je doprinjela kvaliteti, malo je zeznuta za drugoligaške klubove. Jer je teško kad nju uđeš ostati u njoj. Yes. Znaš, već i Istra i Gorica imaju ozbiljne budžete, ozbiljne plaće i sad evo, mi imamo situaciju u drugoj HNL, jedino je praktički Rudeš i želi igrati. Yes. Yes. Jer jedan, ne znam, Vukovar, Solin da uđe, oni trebaju puta 10-20 budžet zbog plaća, najviše zbog plaća, da bi neki, ajmo reći koliko toliko konkurentnu ekipu uopće sastavili. Tako da će ti junior imati veliki problem na prijelazu u seniorski nogomet, ko što je u svakom sportu. Pa da, ajde uživamo sada, probamo da uđemo u finalu. Da, Loko je City, dok si bio na putu, City je 10 uz bonus i to će biti zanimljiva situacija. Da li će bilo bi idealna u biti situacija da se desi da oni kupe, da ga prodaju, da ostane još godinu ili dvije dana na posudbi uz one bonuse ko što je imao Dani Olmo ili Gvardiol kad su imali po nastupu ove bonuse. Pa da, o toj težini dresa isto govori, znači eto rekli smo da su juniori ono fajteri, što ja volim, to je onaj primjer Ljubičića, što je uopšte poznato da sam ja veliki fan Marina Ljubičića, da jednostavno u principu je ta težina dresa kod Ljubičića bila takva, evo, opet je zabio u Austriji, svi znamo, razumeš tu priču, međutim, jednostavno, publika Hajduka je takva, jedno se vidi, neko ima malo veći kredit kod Raje, neko malo manje, ali na kraju krajeva, znaš, tako je to u Dinamo, samo što je to u Splitu, razumeš, je mnogo, mnogo ovaj temperament, i vidi, definitivno, što je rekao onda Luka, kad smo bili na Štori u lajvu, nije li Vaja odigrao neku vela, ali brati, zna on igrati, to smo, da, nije. A dobro, to je neosporno, mislim. To je stvarno jedan veliki majstor, razumeš, jednostavno to su oni igrači zbog koga dolaziš na tribine. Međutim, kad smo kod Bosne i Hercegovine, tu sad Hajduka i ovog Čakulalja, imam da ti dam jedan predlog. Ti u Bosni navijaš za Želju, to je okej. Ja najviše volim Sarajevo i Velež, to je također
isto okej, okay. Svi se pazimo i volimo i tu volet, svako ima pravo neke svoje favorite, zato mi je bilo drago što je moj rođendan ispod Split sa mojim boletom, dženom, jekom, razumeš, pa se posla ovaj dole ovaj prebacio na Split, znači iz Mostara, ovaj, kad smo preko Čapljine otišli za Split. Ovaj, e, pričajući s Bokijem, Bokiju je jako fascinantan čelik. I priča oko čelika i navijači. A i tebi je jako drag čelik. I ja jako poštujem čelik. I Miro poštuje čelik. I onda ću ja javno da kažem, ja sam juče odmah zvao Tarika iz kluba. Znači ovo sad Boki i Miro prvi put i čuju u klipu. Nisam im još to stigo javiti. Do kraja sezone, na četvorica, svako sa kraka gde se nalazi, oni iz Splita, ti iz Zagreba, ja da li iz Sarajeva, da li iz Evrope, da li iz Beograda, pite Boga odakle gde, moramo otići na neku važnu utakmicu čelika i podržati. Da li se slažeš? Ja se slažem, a moram dati kritiku čeliku iz Zenice sada. Što? Ja, znaš, da sam ti rekao nakon onog njihovog gostovanja, da sam bio dušao njihovom pričom i sve, ja sam se učlanio u NK Čelika. Dobro. Ja sam član kluba, ja znači ću morat otići na utakmicu. Ali još mi nije došla na adresu članska iskaznica, pa molim da se to, da se to požvori, Maki. Jel, kako, kako da objasnim u Zagrebu da sam ja član Čelika, nitko mi ne vjeruje. Slabaži, to nema nikakve veze. Ja sam isto podržavajući mnoge klubove, ja ti podržavam Jedinstvo Bihać i tako, to nema, to nema nikakve veze i tu ne treba ono preterivati. Ali slažem se da odemo na utakmicu Čelika, pogotovo da. oni će igrati doigravanje, to će biti doigravanje. Pa to će biti sve, ko zna, možda i mi budemo prenosili Face televizija to da. Doigravanje. Ali oni bez obzira što su prvi ne mogu ići direktno, nego moraju igrati sa, pa sa južnom divizijom. Ja sam prošle godine prenosio utakmicu Stupčanica, Olovo, Iskra, Bugoj. Pazi, Iskra Bugojna igrala prvu ligu stare Jugoslavije. A jesi vidio kakav je Salčinović dao gol za Čelik za vikend? Fenan, koji igra za Rijeku. Da. Ima i Eurogol je zabio Salčinović. Tako da je Boki, inače je Boki u rak rana ostao Makabi. U tim pričama o pobedama i porazima. A ja sam mu pričao anegdotu za Gziru njima. Ja ne znam da sam i te pričao za Gziru. Bila ona prva utakmica je najboljše gledali kad je Hajduk dobio 2-0. I Revans igra u Splitu i znaš, ono, igra se ta gomila utakmica, jel tad? I ja najboljše gledam onaj spisak, da li počekaj, reko Lek visi, jel neko? Hajduk je prošao, ajde sad jebote, vidjet ćemo golove, razumeš? I mi smo se tu zanijeli, gledali drugi utakmici negdje oko 11:15 uveče. Boga mi, ja se svega sećam. Odem ja da vidim rezultate. I vidim rezultat utakmice Hajduk Zira. Protrljam oči, zovem Nebojšu. Nebojša dođe, koliko je bilo 3-0, je rekao čovječe 1-3, je li moguće? Znači, Hajduk vodio 1-0. Pa da, toga sam se jednostavno morao setiti. Na sve velike pobjede i to, imaju te neke neverovatne, ali opet tako neke romantične. Ono, dobro, mislim da je stvarno od svih, da je Gzira najneverovatniji poraz. Ma ja ne znam da li je to i normalno, ma to je bilo nešto slučajno, to se dešava jednom... Ma nije, onaj tamnoput je, ono... Čovjek kako je Boris Dežulović napisao, on se posle negdje iskupio. Ne, on je bez treninga došao bio i zabio je sa 25 metara, dva eurogola je zabio, nevjerojatna, tako da, ali mislim, to je bilo stvarno sramota, realno. A jeli, hoćemo li onda svi zajedno da idemo na Rujevicu, na finale kupa? E, to će biti zanimljivo, znaš zašto će to finale biti jako zanimljivo? Ja. Zato što je Belupo jako opasan u napadu. Slušaj, ako budu Dinamo i Rijeka, ako budu Dinamo i Hajduk u finalu, problem a je... A ko će biti u finalu, majke ti je? Ja ću navijet, jel imam ja pravo navijet da budu Belupo i Dinamo? Po stvarno, sva basi šupak je. Slušaj, znaš koji je problem samo kod Rujevice, što jedna cesta ide prema stadionu i sa stadiona? Da, ali da nije to premali to stadion. Koliko Rujevica prima? Ja to smo Dominika 8, trebali pitati. Ja mislim 8 ili 9 tisuća, tako nešto. Te igraju Hajduk Dinamo pred 8 milijada ljudi. To će goriti. Ja ne znam, to će biti jako zahtjevno organizirati sa sigurnostnog aspekta. Kažem ti, jedna cesta ide u općinu, oni se moraju susresti. Tu bi moglo biti svašta, zato ono... Pa ne, jesi vidio Travnjak, ali ne, mislim, to ima toliko nelogičnosti. Travnjak u Istri je katastrofa, svi se bune i oni daju u 18. reprezentaciji da igra sad u ova dva tjedna, mislim da se Travnjak malo odmori, igra se u Puli. Tako puno nekih nelogičnosti. Evo, pišem. A napos je Joe Šimunića, da, udar je s juga, to smo zabravili.
Udar je s juga veliki na Joe-a. E, pa to smo malo ono, to je Luka dosta analizirao u štoriji, ljutnja je velika. Pa si vidio ko je pomoćnik Joe Šimonića, znaš ko je pomoćnik? Opomeni me. Niko Krančar. Da. Pa dobro, ali vidim se stvarno kad je ovo takav uspjeh postignut, ne bi dolazim u to, ali malo glupo, znaš. Baš ono je napad ono na Joe-a. Ovo danas Faruk pretrpljava artiljeriju ovo zbog Stevanovića, opet kad ne mešam se u to, a Joe artiljeriju sa Sude. Da, sa izgubio je 3-1. Da, tako da je to problem. Kažem, nisam dovoljno upoznat sa kvalitetom iskreno juniorske hrvatske lige, da bi ja sad mogao reći ovako na prvu i brojčano djeluje da je premalo Hajdukovih igrača, ja se slažem. Tu ima dosta igrača, ok, neki koji igraju igrači u Jarunu na dvojno iz Lokomotive i tako, to je, oni igraju već, to nema se šta prigovoriti, ja mislim tim dečkama i Dinamovi, ovi su vrhunski, ali da bi trebalo biti više Hajdukovih igrača s obzirom na trenutačan renome i uspjehe njihovih omladinskih kategorija, to se slažem da bi. Ali kažem, ne mogu ti realno sada reći ili da budem, da kažem nešto vjerodostojno, a nisam upoznat s kvalitetom i s razlozima točnim zašto bi bio manjak Hajdukovih igrača. Ali uglavnom čudno je da Vušković igra za, da je pozivan za da U17. Već bi on trebao biti guran za U19, realno. Ja dole imam ove silne pozive kad Hajduk bude prvak da ostanem nedjelju dana, ja bi ovdje da istaknem da pozdravim, ja uvijek vodim računa o svemu i sve ono, izvinite ako nekad zaboravim, ispravit ću, ali Marijana i Marinka iz Torcide, Kupres, oni su gore u Skoplje Vakuf. Oni su čekaj, sve si pohvatao za 3 dana. Ma sve, oni su me uvezali dole sa ekipom, Tonči je našo ovdje, tako da je sve to dolazilo spontano sa Lukom, znaš Čekaj, Tonči, odakle si znaš Tonči? Tonči je naš pratilac na kanalu, upoznali smo se u petak uveć. Tonči mi je bio najbolji lik, najstaloženiji, s njim bi najviše zajedničkih tema, ovako iz protivničkog tamo. A šta je sa mnom i Bokijem, šta mi smo ono? Ne, vi ste pravi tipični bojsi, samo s druge strane, razumiješ, to je svugdje isto, tako da vi ste energetski prejaki za mene. I Marinko i moj imenjak Marijano također planiraju dole da se vidimo, tako da verovatno ovo, Maki će tu često biti na relaciji Zagreb, Split kod tebe, normalno i ekipe, dolazim u Zagreb. Bili smo ti uče na 2 sata i ovi ljudi tamo iz Banja Luke završili sastanak sa Jelenom. Ja pitam koliko je Zagreb udaljen i tek Jelena. Pa ne misliš valjda nakon svega da stignemo da idemo kod Denisa, ma ne, rekao, nam je blizu, rekao. Da, nisam tad ni bio u Zagrebu, ali... Ali dobro je, jer stvarno su svi ljudi fino i pozitivno naleteli na tu priču. Ja sam inače svakako mislio da idem danas u Zenicu na utakmicu, ali sam morao ovdje da se zbog privatne stvari koje smo odmah Jelena i ja imali u Beogradu, tako da ćemo je nešto gledati na televiziji, a ja te pozivam u junu normalno da idemo. Mogli bi 2 puta posjetiti Zenicu, jednom na Čeliku i opet kad Repka bude igrala. Da, ne bi bilo onda finale Kupa Bosne i Hercegovine, finale Kupa Hrvatske, ofka Beograd Zemun da dođeš kad budu igrali. Ne, ofko, Beograd mi više nije romantika, neću s njih. Jest, i meni je nešto. Lalat mi je izgubio kući, prebitnu utakmicu, to isto. Loš vikend, nadam se da će Repke ispravi danas. Spominjali smo da znaš, Bok i ja, ličnost je deo Lalatu. Da, imaju... Oni, Deki Stanković i tako ima tu još pojadao. Vidi, ovo nije bio klasičan dribler koji privodimo kraju, znači lige ćemo analizirati. Ja sam opet uspio ko profesionalac da spomenem ove trenerske smene. Čekaj, oprosti, moram ti pitati stvari, s koje kvarta je Boki? Sad to treba sve to popamtiti dole, čekam, a dobro na što, mi smo imali sreću što smo baš bili locirani pored Plinare, tu je blizu dole kazalište, Riva. Čekaj, si mi ispričao kako je tu na godinu dana živio u Splitu? Nisam, ne mogu da lažem, Maki nikad ne lažem. I slušaj, Tuna kao veliki Dinamovac je tamo zaglavio, bio je svaku večer u kultnom njihovu fiću koji više ne radi u Splitu, Gaga se zove. Svi konobari veliki su bili ovoga Hajdukovci, a tu najbio veliki Dinamoć, tamo su bili ovako, ali u zdravih jednostavno relacijama, ko mi ovdje i prozivkama. I na kraju, znaš kako je završila ta sezona, da je Tuna dobio na poklon dres od Hajduka, koji je pokazao u Meatbustersima, ono kad ste snimali bili. Tuna je dobio poklon Hajduka i od velikih svojih prijatelja, a kako je krenulo 4 mjeseca prije
Tako da, eto, to je ta čudna simbioza iz Splita i Zagreba. Ma neka, naravno, pazi, mislim, ti dobro znaš, evo, juče sam, eto, kažem ti, ja bio ona sa pitarskom ekipom, čekaj, juče preključe, više ne mogu ni da popamtim dane kad si spominjao Kemala Semira i Kenana Perviza, mog Jarana i to, nekad dole sjedi s Veležovcima, nekad neko navija za Zrinski, neko ko nebojša za Slobodu. Da, Daniel Pranić. Nemoj me to. Evo, Sloboda je imala šanse u opstanak dok nije dovela Daniela Pranjića. Jel bio on u Dubravi? Jel bio Daniel? On pa je doveo ženu za pomoćnog trenera jednu. I tako, svašta cirkus je radio ovdje. Bio je u Cipru, pa je onda on ko fol plaćao igračima plaća, kaže. Ma, to je baš... Ne, pa čekaj, da Nebojša, pakuje kofere i da ispada iz lige. Eto. Nebojša je rekao, ako Sloboda ispadne, počinje za Velež navijati. Čekaj, zadnji put je Sloboda bila u drugoj ligi, ono s Čirom, jel da? Jeste, Čiro se... A znaš šta je tad bilo? Čiro vodi Slobodu, a znaš ko vodi Jedinstvo Bihać? Ja tad išao non stop u Bihać, Katalinić. Ozbiljno. Katalinić vodio Jedinstvo Bihać u momentu, idi proveri kada Čiro sad vodi Slobodu. Sad sam ga vidio na slikama, bio sprovod Peri nadovezi. Pa loše izvode i Kate i on je ostario skroz. Svido kako je lepa kolumna Borisa Operi na Telesportu, jesi je pročito. Jesu, jesu. Mi ono, svi opšte znamo da je Maki fan Telesporta i da smo imali ovaj... Dobro, Pero je velika ličnost u povijesti Hrvatske. A vidiš da me i to izgleda vuklo, ceo Telesport navija za Hajduke. Da, je istina. Joj, šta će biti sa mnom, da li mi uvatila neka splitska magija, ili... Da, znaš da mi Olga rekla da se prolepšu u Splitu. Pomladili su te. Da. Da, stvarno to, kad uzme naslov, morat ćeš ispoštovati taj poziv. Pa neću 7-17. Imam gdje biti. Šta 7? Pa neću da ostanem 7 dana, ostaću 17. Boga mi da. Moram da odem do Solina, Kaštela. To će biti slavlje sve do pretkola, ono Lige prvaka će trajati. Pa tako nekde, tako nekde. A i zaslužili su ljudi, naravno. Vidite ovako, dragi naši prijatelji, naravno se fino zezali sa nama, jer je sve bilo obojeno vedrim bojama, a tako i treba da bude, znači sretno Bosni večera, sretno naravno i Srbiji, Makedoniji, evo Slovenija. Šta misliš, Maki, zadnje pitanje, ko će igrati za Hrvatsku? Ko će za Hrvatsku napadača igrati? Imaju sad, mislim, tri opcije, Bruno ozlijeđen, imamo Livaju ili čak se najavljaju i Musa iz Benfike. Je li Livaja siguran starter, šta misliš? Ja zaista ne bih teo da nekako... Utrošim 5 sekundi na neke besmislice. Ako Liva ne bude igrao, ja ću da ovdje ispaljujem plotune. Nemoj mi sad. Ja, ali da nije Dinamo dobio Rijeku. Bilo bi, evo, viš ti to, od gotovog bi bilo, opet bi bilo živo. A dobro. A slušaj, gledam vaš klip i gledam kako ono, nećemo se mi nadati još, ali vidim, pa vi gorite, ako Dinamo izgubi Rijeka, to bi već bilo spremno za rafalnu paljbu, ali šte? Ali slušaj, što je Luka rekao za prošlu sezonu, pokal je pokal, kup je kup, pa eto polako. Ne znam, po meni samo, evo, za vas Hajdukove navijače, kup ne smije više biti zadovoljenje i kup treba gledati. A jesi me iš preskako 3 puta, ovo si uradio na onoj sarajevski školski način, si me 3 puta iz preskako, baš onako, baš si me, 3 puta si me fino onako. Dobro, ti si mi veliki brat, jedan od najvećih koji imam u životu, ali pamti pa vrati. Ti si čvrst dečko, ti to sve možeš izdržati. Rekao sam ostalo, rekao kad me pitao Senat, kad će Facebook šta si radi u Splitu, rekao išao gledat kao i Duka. Slušaj, vi sa Juga ste navikli da vas udaraju i tuku, prema tome, sad se nosi s tim. Dobrodošao u Rock'n'Roll. Nosi se s nepravdom, Marijane. Marijane. BiH Island 3-1. Demirović, Džeko. Demirović, Džeko, Gazibegović za Island. Neko. Nebitno, autogol. Hrvatska Wales 2-0, Doppel Pak Livaja, Srbija Litvanija 3-1. Ajmo 3 pobjede vezat naše repke pa. Slovenija je počela pre 15, uvek nekako najmanje spominje. U Kazahstanu. Jest. Da, to će biti Kekovski od 0 do 1, vidjet ćeš. Ćao Mijajlovići. Ćao Draganovići.